modna linija inspirisana tradicijom Pirota krči svoj put u modnom svetu. Odevni predmeti sa motivima Pirotskog ćilima iz kolekcije Etno Glamour Silvane Tošić predstavljeni su u prestonici Francuske na manifestaciji Paris Fashion. Par svečanih haljina i onaj lanjeni komplet je bilo nešto što sam predstavila u Novom Sadu, međutim, osim torbi, bilo je i novih. Pa nova je uh, Čilim torba još jedna koja je išla uz kaput. Međutim, ono, bilo je još par svečanih haljina, ljudi su bili oduševljeni, ali ono što je bio moj adut za svet, to je Čilim kaput koji smo dugo, dugo, dugo pripremali. Kaput je star, ja mislim, blizu sto, sto godina, moja baka ga je tkala. Reviji su između ostalih prisustvovali agenti Voga i Prade, brojni mediji i predstavnici ambasade Srbije u Francuskoj. Pirot je na ovom odnom događaju predstavljala tročlana ekipa u kojoj su osim autorke bile i Mila Marković i manekenka Sanja Janković, koja je bila najangažovaniji model na ovom događaju. Učešće na ovoj manifestaciji, kaže autorka, mnogo znači. To je krov modnog sveta. Neki, da ne budem neskromna, ali ja mislim da posle Pariza i posle ovog događaja više stvarno ne moram da budem toliko skromna. Moj cilj je bio da tamo pokažem da, ovo, da ova moja priča, koju eto, radim već pet godina, uh, znači da, da mnogo znači, da je ljudi cene u svetu i to se pokazalo veoma brzo. Ja sam jako ponosna. Ponosna sam jer sam ja tamo predstavljala ne samo sebe, svoj rad, uh, predstavila sam svoj grad, ja mislim na najbolji mogući način, predstavila sam i Srbiju, to su mi rekli predstavnici ambasade. Tošićeve ističe kao veoma značajnu podršku kolega, prijatelja, šnajdera sa kojima sarađuje duži niz godina, organizacija i podršku gradske uprave, privredne komore i slobodne zone Pirot, kompanije Tiga Rade i firme Pulse Systems.